protiv da se odukao su prijavljena ekipa, tako da sam ja i ceo kompletan sudijski žiri maksimalno zadovoljni time što se desilo. Da vas ja ne bih sad mnogo zamarao nekom pričom, krenut ću konkretno na proglašenje. Prvo ćemo pričati o pojedinačnim plasmanima. Danas praktično 7. mesto i praktično zahvalnica za učešće je gospodin Miodrag Ilić sa osvojenih 70 Šesto mesto, takmičarski par je Rančić Branislav, njegov pas sa osvojenih 74 poena. Peto mesto, gospodin Milenko Zemljević, 85 poena.